sad 240. Piskoviljka! Ajmo plako. Badno je samo. Da smo zajedno. Pita moje dete, kaže šta će s ovim što se raspada? Čekaj, znam kako da nazovem današnju priču. Vozio sam tri motora. Čekaj, stani, nisam rekao ni šta ni kako. Čekam kovu za nekih 10 do 15 minuta, treba dođe po mene. Idemo do Vlade, uzimam Springera i vraćam ga ovde do motoplaca. Pa posle krećem sa celom pričom. Pre nego što počnemo sa celom pričom. Like, share, subscribe. Ja ga nisam ni zapratio, moram da ga zapratim. Ok, Harley mora malo da čeka, pošto opet imam dostavu. A šta drugo? Aha. Idiot bio Todora, sinova iskuta. Nije fora. Nije frka, mogao sam da dostavu radim i sa Todorovim skuterom. Mogao sam i sa nekim Harlijem, što će biti u nekoj narodnoj priči, ali opet Tomo se keva. Ovo je mali quest i vožnja tom sam, to mi dođe kao zagrevanje za početak radnog dana. A sad idem po Harleja. Pretežak motor. Teško se vozi, teško koči, to jest ne koči, a i ja nemam kilažu za ovaj motor. Ok, nismo vratili retrovizore, ali nije ni bitno, do Novog Beograda časkom da radim test motora da li je Triumph kako treba sređen, pošto je zezao jedan cilindar i to ne idem da kupim GPS.
uzeo sam GPS, mogu dalje. Ma radi bez greške. Mislim, toliko smo se cimali oko ovog motora, tačnije kova se najviše cimao, a u trećem karburatoru, tačnije prvom sa desne strane, ladno je iglica odletela, tačnije feder nije bio vraćen i onda je iglica bilo uvek gore. I onda je nalivao goriva, kvasio svećicu, samim tim taj cilindar nije radio, trošio je puno goriva, ok, ide on na dva cilindra, ali nije radio kako treba i trošio je puno goriva. To su neke mane koje je Petar prijavio. E sad, mi je palo na pamet da kažem jedna zanimljiva stvar što se tiče mene. Ja pričam ovako imena Petar, Voj, da svi moraju da znaju ko su ti ljudi. I on je vozio ovaj motor, generalno on i Maruška voze ovaj motor i onda su oni to prijavili. Da troši puno goriva i da jedan cilindar nije u funkciji. Sve je to bilo zbog bobine i zbog karburatora. Tačnije, neko ko je radio čišćenje karburatora ili servis nije vratio feder, oprugu. I onda je iglica uvek bila na gore i onda je nalivao. To jest nije iglica bila na gore, iglica izletela. Evo ispod mene Gilera Nexus. Ovaj dan je isuviše konfuzan. Vozio sam od Tomosa, skutera, Triumfa, koji ne znam sad gde je, najvjerojatnije Petar vozi Triumfa. I sad imam zadatak da Triumfa Bonnevilla, ovog ovde, ovog što sam vozio pre par vlogova, bacim do Kosmaja. Ali pre toga sam morao da se zezam sa GPS-om, da krenem ja polako da se pakujem i pričam. Zezao sam se sa GPS-om koji sam ugradio ovaj motor zbog praćenja i lokacije i toliko sam problema imao da nisam znao u čemu je fora dok Stefan nije došao i instalirao aplikaciju na iPhone. Tako da, evo, još jednom se dokazalo da Android nije baš najpovoljniji za aplikacije. Također ni PC nije najbolji što se tiče GoPro aplikacija. Evo sad i ovih GPS. Kratka priča, aplikacija bolje radi na iPhoneu nego na Androidu. Tačnije da sad on u sebi ima lokaciju, praćenje i ja idem da ga transportujem do Kosmaja. Najviše cool na ovom motoru je ovaj mali kilometar sat. Ali moram prvo do punte, pa onda imam nešto malo gorivo. Čekaj, znam kako da nazovem današnju priču. Vozio sam tri motora.
se vratim. Pa video sam te ja i čujem, ja te zovem, ali se ti ne jedeš od buke motora. Da, ma nema šance, pa vidiš kako se čuje, kako se dere. Evo. Vidite ja desiti, zato ti kažem, idi, znači moraš da je fizički prođeš. Okej, okay, evo, vraćam se. Ključar mu njemu ostaješ u motor, šta radiš? No, ne znam ili dajem vama. Ja sad će pitam u šta s njim posle vidim. Pa ako se vidite s njim, onda najbolje da dam vama i ključeve i dokumente. Da. Da, vi ste se čuli. Pa on, čuo sam se ja i on je rekao samo. I've been thinking too much. Help me. To je to. Što se tiče ove priče, opet sam sa Tomasom radio dosta, u skuter sam probao Triumph. A radi bez ikakve greške. Bonevila sam vozio do Kosmaja i desio mi se mali peh. Tačnije, negde na autoputu mi je izletela tablica, tako da, ne znam, objavit ću negde na Insta, ukoliko se neko javi ili ukoliko neko nađe tablicu na toj deonici Beograd-Kosmaj, bit će dobro, ukoliko ne, ništa, ja snosim troškove nove tablice. Za naredni video mogao bih malo da gledam vaše fotke.